Predstavnici sindikata zaposlenih u stambeno komunalnoj delatnosti održali su sastanak u prostorijama Saveza samostalnih sindikata u Pirotu. Na dnevnom redu bilo je četiri tačaka koji su se ticali izveštaju o radu sindikata zaposlenih u stambeno-komunalnoj delatnosti, socijalno-materijalnom položaju radnika i potpisivanja kolektivnih ugovora u javnim preduzećima na nivou gradova i republike. Kako je rekao Dejan Filipović, predsednik okružnog odbora sindikata komunalne delatnosti, potpisivanje kolektivnih ugovora je važno jer su njime prava radnika zagarantovana. Oko kolektivnih ugovora... истичу мату месец, у крај мата истичу скоро со комунални предузетја, јавни и на ниво републике, грански колетини. Uh, преговара се, преговори се у току, могу да се похвалим да смо ми јавно предузетја од организација 22.2. подписали колетини уговор са градоначелником и директором, така да и он лажеќи за 8 дана. Tu su, što se tiče kolektivnih ugovora, sva prava koja radnik ima, to se poštuje, mogu da kažem, znači, da se poštuje. Što se tiče, znači, tu su rekreativni, preventivni odmor radnika, jubilare nagrade, stipendije, solidarna pomoć, za slučaj bolesti, operacije. Sastanku u Pirotu prisutstvovao i predsednik pokrajinskog odbora sindikata Brajan Vučićević iz Kosovske Mitrovice. Komunalci su generalno u celoj Srbiji u problemu. U problemu da radimo stvarno u teškim okolnostima i u okolnostima sada ovog COVID-a. Komunalna delatnost je ipak jedna jedna široka grana sastavljena od više grana. Slobodno mogu da kažem da su komunalci vene jednog grada i oličenje tog grada. Ako nam je grad uređen, čist, rasvetljen, ozelenjen, to, je, to su sve komunalne delatnosti, ustao da ima dobar vodu. Jovan Mijalković, predsednik Saveza samostalnih sindikata Pirot, kaže da sindikalisti nisu zadovoljni platama u preduzećima komunalne delatnosti. Pirot je situacija malo bolja, dok u ovim opštinama Pirotskog okruga e, praktično su na nivou minimalca. Ono što nije dobro u tim preduzeđima, oni su direktno pod ingerencijom države. Znate, kao što je rekao predsednik Filipović, na delu je zabrano za koja je dugo godina bila a, ovoj, prisutna i a, ograničenje plate. Tako da a, radnici u preduzećama komunalne delatnosti direktno zavise od toga kako će se dogovoriti u augustu mesecu ja, na Sotronakom savjetu Republike Srbije, sindikalisti, odnosno reprezentativni sindikati i unije poslodavaca. Tu je i država kao arbitar, znači to je tripartitni dialog. Sindikat komunalne delatnosti je jedan i od većih u Pirotskom okrugu, obzirom na to da oko 650 ljudi radi u sedam preduzeća komunalne delatnosti. Javnom preduzeću vodovodi kanalizacija, regionalnoj sanitarnoj deponiji, gradskoj toplani i komunalcu. Taj u komunalcu Dimitrovgrad, komunalcu Babušnica ili komnisu u Beloj Palanci.